napisati 5 1/4 kao nepravi razlomak. Nepravi razlomak je jednostavno običan razlomak kod kojeg je brojilac veći od imenioca. Ovo ovde nije običan razlomak. Imamo ceo broj u kombinaciji sa razlomkom, tako da se ovo naziva mešovitim brojem. Hajde da vidimo šta predstavlja 5 1/4 i sada ću ovo ponovo napisati. Ako govorimo o 5 1/4, možete bukvalno shvatiti to kao da imate 5 1/4, odnosno 5 plus 1/4, i to je ono što i 5 1/4 i predstavlja. Hajde da razmotrimo 5. 5 je isto što i 5 celih, ili ako poredite sa pitom, možemo nacrtati bukvalno 5 pita. Sada ćemo samo iseći pite, delići ih na 4 parčeta, jer radimo sa četvrtinama. Sada ću iseći pite upravo ovde. Imamo jedno pito upravo tamo. Iskopirat ću ovo. Kopiraj i nalepi. Dakle, imam 2 pite, a onda imam 3 pite i zatim 4 pite. I na kraju imam 5 pita. Dakle, to je ono što broj 5 predstavlja. 5 doslovno predstavlja, hajde da zaokružim sve ovo zajedno, to je 5 delova ovde. To je ono što broj 5 bukvalno predstavlja. Predstavlja cele pite. Sada smo isekli pite po 4 dela kako biste mogli da zamislite da svako parče predstavlja 1/4. Koliko parčića ja sada imam u ovih 5 pita? Dakle, imam po 4 parčeta u svakoj piti. 4 parčeta u svakoj piti. Hajde da to napišemo ovde. 4 parčeta u svakoj piti puta 5 pita jednako je 20 parčića. Ili ako to gledamo sa druge strane, pošto je svako parče 1/4, ovo je takođe jednako 20 puta 1/4, odnosno možete jednostavno napisati da je ovo jednako 20 četvrtina. Imamo 5 celih pita, što je jednako 20 četvrtina. Napisat ću to baš tako, 20 četvrtina. Ili to možemo napisati kao 20/4. Na neki način smo uradili istu stvar 2 puta. To je ono što 5 pita predstavlja, 20 četvrtina, odnosno 20 parčića, gde je svako parče 1/4. Ova 1/4 predstavlja bukvalno još 1/4 pite ili još jedno parče pite. Nacrtaću još jednu pitu ovde. To je još jedna pita. Isecite je na 4 dela. Ali ova 1/4 zapravo predstavlja jedno od ovih parčića, zar ne? Ovo je jedno od 4 parčeta. Imenilac nam govori koliko je to parčića. Broj 1 nam govori koliko tih parčića imamo, dakle to je samo ovo jedno parče ovde. To tu je 1/4. Ako sada napišemo 5 i 1/4, upravo smo videli da je 5 zapravo 20 četvrtina. Možemo ponovo napisati ovo. Napisat ću to ovako. 5 i 1/4 može biti ponovo napisano kao 5 plus 1/4. Što je isto što i, upravo smo videli da je 5 celih isto što i 20 četvrtina. Primetite i da je ovo ovde isto. Doslovno samo podelite 20 sa 4. Dobijete 5 i nema ostatka. Dakle, 5 je isto što i 20/4, a onda ovo plus 1/4 ostaje plus 1/4. Ako imam 20 četvrtina i dodam tome još 1/4, koliko četvrtina zapravo imam? Imam 21/4. Ili to možemo posmatrati i ovako. Ovo 5 ovde je, ovo ovde je 20 parčića pite. Možete čak i da ih prebrojite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ali brži način je da kažemo imam 5 pita, svaka od njih ima 4 parčeta, 5 puta 4 je 20, ova 1/4 ovde predstavlja jedno parče plus jedno parče, dakle ukupno ćemo imati 21 parče. Ukupno imamo 21 parče, gde je svako parče 1/4,
Tako da možemo reći da imamo 21 puta 1/4, odnosno 21 puta po četvrti deo pite. Kako god vi to shvatili, mi smo rešili zadatak. Imamo nepravi razlomak. Napisali smo 5 i 1/4 kao nepravi razlomak. Prošli smo dosta teškoća kako bismo vam ovo nagovestili i kako bismo nagovestili što u stvari 5 i 1/4 znači, ali postoji i prilično jednostavan proces dolaženja pravo do nepravilnog razlomka. Hajde da to obeležim bojama. Ako imate 5 i 1/4, kako biste to pretvorili u nepravi razlomak, zadržat ćete isti imenilac, dakle imaćete broj 4 ovde, ali će brojilac biti brojilac prethodnog razlomka. Dakle, 1 plus ceo broj puta imenilac. To je 1 plus, odnosno u stvari uradit ću na način na koji ja to najčešće radim. Ono što ja radim je da uzmem 4 puta po 5, zapisat ću to i obeležit ću ga bojama, 4 puta 5. Zatim na to dodajem ovaj brojilac. Ono što bukvalno radim je množenje 4 sa 5 plus 1, što je, znači ovo je jednako 4 puta 5, što je 20, plus 1 je 21. I zatim to ide kroz 4 i dobijemo 21/4. I sve ovo je recimo brži način da dobijemo rezultat. Mi bukvalno radimo istu stvar koju smo radili ovde, samo što je to bilo na malo sporiji način. Kažemo, ok, 5 celih je isto što i 20/4. Uzmete 5, shvatam da je ovo ovde 5 puta 4. Zatim ovde imam još 1/4, dakle 4 puta 5 plus 1 je 21.